Profesor doktor Zorica Hadžić ispred Filozofskog fakulteta Novi Sad, ovog jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I Marina Kašanin-Pojić, ćerka Milana Kašanina. Dobar dan, dobrodošli. Evo, ovo je kapitalna edicija, pisma, susreti... Tragovi. Kako? Pisma, susreti, tragovi. Tragovi Milana Kašanina, jednog od velikana 20. veka, čovjeka koji je stvorio muzej princa Pavla, koji je napisao značajne knjige, poznavao sve velike ljude svog vremena i posle rata, kad je bio i u nemilosti, stvorio je muzej fresaka koji je afirmisao naše srednjovekovlje i napisao jednu od najznačajnijih knjiga o srpskom zlatnom srednjem veku. Kako se ti upustila u, koliko, ovo je 5 tomova njegovih pisama, tragova, susreta sa ljudima? Da, u tih 5 knjiga nalazi se negde oko 1700 pisama, negde na blizu 3000 stranica. I to može da se uradi kad je neko samo duboko odan piscu i kada voli njegovo delo. Ja sam se još u studentskih dana interesovala za delo Milana Kašanina i nekako sam u rukopisnom odeljenju Matice Srpske iščitavala prepisku koju je Kašanin za života poklonio Matici. Iz te prepiske... Ne, Matica je izdala nekoliko njegovih knjiga o susretima sa značajnim ljudima svog vremena i tu su neka od tih pisama, malo pisama je objavljeno u tim ranijim knjigama. Jeste, to je knjiga Susreti i pisma koje je Kašanin objavio 1974. godine u izdanju Matice Srpske i tako je ovaj naš naslov pisma Susreti i tragovi mali omaž toj knjizi Milana Kašanina. A tragovi smo dodali zato što se u ovim knjigama prepiske nalaze i sećanje Milana Kašanina, nedovršena i neuobličena na njegove savremenike, na kneza Pavla, Pavla Beljanskog, Slobodana Jovanovića, Bogdana Popovića, Miloša Crnjanskog, Krležu i druge. Dakle, tu se pored pisama mogu čitati Kašaninova sećanja na neobjavljene prvi put. Kako je moguće, gospodine, da je ovo sačuvano? Kašanin je sam pisao da je stan preko puta Kalemegdana zapaljen na kraju rata. Kako je ovo sačuvano uopšte? Sačuvano je tako što jeste, naš stan je izgoreo za vreme samog oslobođenja Beograda. Jer su Nemci stavili tenk ispred zgrade? Jeste, ispred zgrade. Svi stanari su naravno bili u podrumu, ali ne u toj zgradi, nego 2-3 kuće niže na ćošku. I tada više nije smelo da se izlazi na ulicu, počele su ulične borbe 17. oktobra i tada su Nemci zahtevali da se zatvore sve kapije. Niko više nije smeo da izađe. Oni su ušli u naš stan koji je imao 2 ulaza i ušli su kroz balkon, tu su ubili našeg psa i ušli, polili benzinom sobe i zapalili. Kad smo izašli iz podruma posle 3 dana, mi smo naišli na zgarište. Međutim, vatra je bila zaustavljena ispred velike kujne i tu je onda bio i špajz i devojačka soba. I tu se nalazio jedan sanduk u kome se nalazila prepiska, nešto malo fotografija i neka sasvim možda i ne toliko važna dokumenta. Međutim, izgorelo je sve i biblioteka i tatini rukopisi i sva dokumenta. Čitav jedan život. Nije ceo život, sve što je činilo naš dom, što bi se reklo, to je sve otišlo. Tako da oni čak, majka i otac, nisu imali ni venčanicu, ni krštenice, ni lična dokumenta. Ništa, sve je izgorelo. Jer mi smo sišli u podrum, onako kako očekujući da posle možda jednog dana ili nekoliko sati ulične borbe će prestati i svi ćemo se vratiti u svoje stanove. Kako je ovo sačuvano? Ovo što sada... To je bilo u tom sanduku. I to je bilo u tom sanduku.
i u tom delu stana u kome koji vatra nije zahvatila, a ta vatra je bila tolika da su popadali svi plafoni. I ko je dolazio čak kod Branka Lazarevića u njegovom dnevniku, se ima taj deo kad je došao da poseti Kašanina, da je to spolja, da je to zgarište bilo i da prosto... Kako je živeo posle rata vaš otac, jer on je bio prijatelj princa Pavla, osnivač njegovog muzeja, izdavač časopisa Umetnički pregled, znači bio je pripadnik te stare buržoazije. Govorilo se da mu je prvi ruku pružio Miroslav Krleža, da mu je dao da radi za enciklopediju, kad mu u Beogradu zabranjeno bilo da radi. Jeste, ja se sećam i dolazaka Miroslava Krleža u našu kuću, gde je dolazio u... Sad preskačemo jedan deo. Moj otac je odmah posle oslobođenja, posle 20. oktobra, već krajem decembra, smenjen. I na njegovo mesto došao je Veljko Petrović. Veljko Petrović, koji je inače svojevremeno isto konkurisao za bio moguć kandidat za direktora Muzeja Kneza Pavla. To još u ono mirno doba. A čak su neke knjige zajedno pisali? Jesu, oni su bili. Bili su i prijatelji? Jesu, jesu. Ali desilo se tako. Tako se desilo. Ali u tom času njemu su ponudili da se napravi muzej fresaka, da se sve... On nije u tom času, prošle su godine. A on je poslat na kraju? On nije imao ni 50 godina kad je otišao u penziju i kada više nije mogao, nije smeo, niti je bilo ko smeo da ga angažuje, da bilo gde i bilo šta napiše. Ni pod pseudonimom, ni sa inicijalima. Ništa, znači? Ništa, apsolutno, godinama. I u isto vreme, sad morate razumeti, da je ostao bez stana, bez prihoda, u razrušenom Beogradu. Nismo imali gde da stanujemo, mi smo svi stanovali godinu dana po raznim ovim kućama naših prijatelja koji su mogli da nas prime. Svako, nas je šestoro bilo. Dakle, ostali su majka, otac sa četvoro dece u takvoj situaciji. I samo neko koji je mogao da ima toliko snage, toliko ljubavi prema porodici i prema i da opstane u takvim strašnim... Mi smo morali u školu da idemo. Ja sam imala 8 godina, moj brat 10 i mnogo starija braća koja su već bili studenti. Tako da i opet smo jedno vreme živeli na tom zgarištu. Ali zahvaljujući Krležu, i on je pomogao da se posle sukoba sa Informbirom organizuje velika izložba u Parizu srednjevekovne jugoslovenske umetnosti, u kojoj je bila i srpska umetnost i freske. I Kašanin je tome dao doprinos da mi izađemo na tu veliku svetsku scenu. To je bila izložba u Grand Palaisu. Znate kako, Krleža je pisao predgovor za to, ali zapravo sve je radio Kašan. Sve. I oni su hteli da osnuju galeriju fresaka. Ne znam da li bi se setili tate da je bilo neko ko je to umeo da uradi. Ali pošto takvog nije bilo, oni su angažovali mog oca. I tako je on postao direktor galerije fresaka s tim da osnuje, on je onda putovao da bira gde će se koje kopirati i tako. Dakle, ali dotle će biti direktor dok se Lepa Perović ne obuči tome. Ali možda će ona biti direktor, on će biti savjetnik. Više od njegovog znanja, možda je na njegovu suprugu uzeo to što su supruge čuvenih revolucionara, ministara, žele da budu velike intelektualke. Jedna od njih je partizanka Lepa Perović, udata za Koču Popovića, i ona je znala da gospođa
može da postane pored Kašane, da on možda je obuči i naučiti za istoriju umetnosti. Dobri se će osjeća, žena Božica je takođe bila istoričarka umetnosti. I Kašan je sve njih obučavao. On je tako postao direktor galerije fresaka i kasnije i putovao po svetu. Već je došlo jedno drugačije vreme za njega. 70. godina kad je Kašan je rehabilitovan. Izdavane su njegove knjige. O njemu se govorilo kao jednom od najučenijih Srba tog vremena. I tad se pojavila spektakularna televizijska serija Civilizacija Kenneta Clarka, čuvenog engleskog istoričara umetnosti. I onda su oni otišli iz televizije Beograd kod Clarka da on napravi sličnu seriju o srpskoj srednjovekovnoj umetnosti. Ja ne znam da li vi imate ta pisma gde... Pisma u vezi sa tom emisijom nemamo, ali Clark je onda rekao, pa vi imate Kašanina. Pa vi imate Kašanina najveće. Zašto mene? I sad zovete mene da vam to... Ali ta se želja Kašaninova nije ostvarila, nažalost, da snimite. Iako je napisao možda najbolju knjigu o srednjovekovnoj umetnosti i književnosti. Da. Iako kažete da je rehabilitovan Kašanin bio, znate, uvek je to bilo, a vidi se i po pismima, sve što je radio pod latentnom cenzurom. Od 1944. kada ga je Radovan Zogović prozvao kvislingom, ta etiketa koja mu je prilepljena mu je smetala onda i za prijem u Akademiju nauka, kada se Vasko Popa, kojim je dolazio u kuću, pobunio i rekao zašto da primamo nekog ko je saradnik okupatora. Čak i taj poslednji Kašaninov roman Priviđenja odbila je prosveta da objavi. Svetlana Velmar Janković da. Je bila tada urednik. 81. Matica Srpska ja objavljuje taj roman. Evo, čak i ti modernisti kao što je Popa, napadali su ideje Kvisling. Onda kad nisu mogli da dokažu, on je sačuvao muzej princa Kako Pavla, ne? Sve, da Nemci ništa ne odnesu. Miroslavljevo jevanđelje je on. Sačuvao, sve sačuvao, ništa nije ni zapaljeno osim njegove kuće. Zastave srpskih pukova, on je sa Oplenca preneo u muzej. I on je sve to sačuvao. Zazidao. Da. Za vreme okupacije dao da se napravi lažna prostorija. Zid jedan metno i tu i to je sve sačuvano. I umjesto da mu se kaže hvala, oni su njega zabranili. Oni su njega zabranili, zabranili su mu da objavljuje. On tek 53. se vraća u književni i kulturni život, ali opet kada objavljuje 53. se između Orla i Vuka, napadaju ga Elifinci, napada ga Đuro Gavela, tako da... Ne, onda su ovi modernisti, kao ne napadaju ga oni iz komunističkih pozicija, nego kao on je staromodan pisac. To je njega pogodilo još više. Kad su ga napadali ovo ideološki, da je izdajnik Kvisling, prijatelj princa Pavla, nego su napadali njegove romane koji će tek sada biti otkriveni, jer spadaju u vrhunce tog doba. Da, pa to... Evo ko je stručan za to. Da, napadali su ga i nekako... Zorica. Znate, pominam... Jer kao oni su moderni, a on je kao staromodan. I on je aristokrata, uvek im je to smetalo. I veliki gospodin Milan Kašanin i to u to vreme jednostavno nije bilo prihvatljivo. Zato, a znate, Kašanin je onda pokušavao i posle rata da... da objavi jednu zbirku pripovedaka koju je dao naslov po svojoj pripovedci Braća pravoslavna. I možete misliti kad on posle Drugog svetskog rata nudi tu zbirku. U vreme progona sveštenika. Ne, i zamislite da u knjižarama da se tada pojavila zbirka Milana Kašanina pod naslovom Braća pravoslavna. Naravno, dobio je negativnu recenziju od jednog svog nekadašnjeg prijatelja i zbirka se nikad nije pojavila. A šta vas je naučio otac? Kakve savete vam je dao? Moj otac je bio jedan poseban čovjek. Tako moralan i tako jednostavan. Ne, za njega se govorio čovjek starog kova u tom novom domu. Zato što je imao stari moral, što bi se reklo. Ja njega nikad nisam čula da je najmanje nešto slagao. Ne, to nije postojalo. Videli smo snimak on u biblioteci uvek s mašnom. Je on izlazio bez mašne? Ne. Kao lord. Znate kako, neko me je jednom pitao šta prvo vidite kad se setite svog oca. Vidim ga u njegovoj sobi, sad je to već bilo kad smo imali stan, u njegovoj sobi za pisaćim stolom,
u beloj košulji, u kravati, u sakovu, ujutro, u devet. Čekaj, on je sedeo za pisaći, to mašna... Uključivo, nik. Ujutro bi otišao. Evo ovako. Patilo, znači ovako, se. Ovako je. Gospode. Da, uvek. Uvek. Ali evo, rodile su se dve značajne srpske porodice. Ti si se udala za Mirka Bojića, velikog urednika ilustrovane politike. Mog Mirka. Koji je sinovac od Milutina Bojića, legendarnog. Mirkov otac je najmlađi brat Milutinov. Milutin je bio najstariji, onda su bile dve sestre, onda sin Radivoje i na kraju moj svekar Dragoljub. Po čemu si zapamtila tvog strica, brata Milana Kašanina, Radoja Kašanina? On je bio potpuno nešto drugo. On je profesor, najveći profesor matematike. Yes. Ali on je bio takva legenda, bio je najduhovitiji čovjek u Beogradu. I sad, u ilustranoj politici koju je uređivo Mirko Bojić, izlazile su crtice, anegdote vezane za Radoja Kašanina. Radivoja. Radivoja Kašanina. Yes. Bio je sjajan i on je imao do 98. godine, moj Mirko je bio, politika ga je poslala u Indiju za dopisnika. I ja sam pred odlazak otišla kod strica da se pozdravim, imao je 98 godina. On je bio bistar, on je bio duhovit, 98 godina savršen je bio. Otišla sam i kroz dva meseca su javili da je umro. Iako je bio ali matematičar, bio on je bio duhovit. Jako, jest. A dok je Milan Kašanin, njegov brat, bio jako strog čovjek. Nije bio strog. Ali mi smo ga doživljavali kao strogog čovjeka, vjerojatno zbog te mašne, zbog tog ponašanja aristokratskog. Nama, mladima, izgledao kao jako strog čovjek. Da. Nije bio. Evo, Zorice, da samo i još jedan put pomenemo, rekli ste ko nije na ovaj način voleo i pratio delo nekoga, ne bi mogao sada ovih pet tomova i kaže, Marić, ovo je istorijsko delo, ovo je jako važno ovo, sačuvati, vi ste želeli ovo da... Ovo je slika 20. veka. Da. Yes. Važnost od najviših krugova Karađorđevića do umetničkih krugova i ovo su kontakti sa najvećim umetnicima, književnicima, kritičarima tog doba. I mi možemo da razumemo čitavu tu epohu, može tako da se čita. Kao roman o jednoj velikoj epohi. Da, hronika i književnog i umetničkog života i između dva rata i posle Drugog svetskog rata. Najstarije pismo iz 1914. godine, a poslednje pismo je Kašanin dobio pred smrt. Čini mi se da ga nije ni pročitao. Hvala vam najlepše, hvala vam na gostovanju, hvala vam na vremenu. Ako hoćete, srpski 20. vek piše sve ovih knjiga. Evo, pet. Jeste, ali treba da se kaže za profesorku Hadžić, kakav je to posao bio, ne znam sada da li imam ja vremena, još ovo da kažem, na jednom naučnom skupu koji je bio posvećen mom ocu, ja sam se upoznala sa profesorkom Hadžić, koja me je pitala, ona je već radila prepisku, bavila se, tražila i pitala da li kod mene još nešto postoji. I ja sam onda rekla da dođem da pogledamo i da dobit ono što ja ću joj dati, da pogleda to i sve to. Ta njena privrženost, ta solidnost, ta posvećenost tom poslu, samo je to moglo da dovede do ovakvog, to je onak svako... Ovo spada u kapitalne poduhvate. Svako pismo je fotografisala. Matica Srpska izdavač, kao što je bila izdavač i prethodnih Kašaninovih knjiga. Tako je, u izdanju Matice Srpske očekujemo da izađe iz štampe sada i dnevnik Milana Kašanina. Hvala najlepše, Igor Đukadžić. To ćemo čitati. Gospodin Kašanin Bojić, vidimo se uskoro ponovo i hvala vam najlepše na vremenu.